Financijski horoskop podznaka za 2020. godinu. Srdačno vas pozdravljam, poštovani slušaoci, želim dobrodošlicu na moj YouTube kanal, ja sam astrolog Velimir Remić. U nastavku poslušajte financijsku prognozu za vaš astrološki podznak. Podznak Ovan. Bićete veoma impulsivni, pa treba da se čuvate ishitrenih reakcija, posebno pri trošenju teško zarađenog novca. Na samom početku nove godine i u proleće treba da pazite kako ne biste ispraznili budžet, a sve s ciljem pokazivanja statusa i kupovne moći koja je prilično solidna. Izbegavajte kupovinu skupocenih stvari kako se posle ne biste kajali. Podznak Bik, vaše financije tokom 2020. bit će stabilne. Neće biti nekih turbulentnih situacija, ali će neki ljudi iz vaše porodice ili polja bliže rodbine očekivati vašu pomoć. Ova godina nije dobra za poslovne rizike, pa nemojte ulagati novac u sumnjive poslove, posebno ukoliko je reč o većim novčanim iznosima. Podznak Blizanci, što se tiče novca, nova godina vam donosi mnogo iznenađenja, kako pozitivnih, tako i onih negativnih, sve zavisi od ličnog horoskopa. Početkom godine razmišljat ćete o promjeni radnog mesta, dobro razmislite pre nego donesete konačnu odluku. Ove godine izbegavajte uzimanje kredita, zajmova i nemojte nikome biti žirant. Podznak Rak, vama će 2020. godina doneti lepe trenutke kada je reč o financijama. Smišljat ćete nove načine kako biste uvećali svoje novčana sredstva, pa budite kreativni i ne bojte se rizika. Odvažite se da pokrenete posao o kojem odavno maštate. Podznak Lav, na samom početku godine želit ćete da uvećate svoje financije jer smatrate da ćete tako povećati i samopouzdanje, ali ne opterećujte se time jer u suprotnom možete izgubiti mnogo više nego što biste dobili. Dobra zarada je moguća tokom aprila, avgusta i decembra 2020. Podznak Devica. Ova godina za vas bit će godina izazova i kako biste nešto uspjeli, treba da se potpuno predate i pružite svoj maksimum. Za vas je najbolje da napravite financijski plan za čitavu godinu te da svoje novce trošite u skladu sa tim. Ni u kom slučaju nemojte ulaziti u partnerske poslove ili saradnju sa licima koja su vam sumnjiva u bilo kom smislu. Nemojte trčati za lakom zaradom tokom 2020. godine. Podznak Vaga. Početak godine u vama će probuditi želju za povećanjem prihoda, a imat ćete i dobre prilike da to i ostvarite. Ukoliko ste u potrazi za poslom, pružit će vam se izvanredne šanse koje svakako treba da iskoristite. Moguće je da to bude neki posao daleko od kuće, možda čak i u inostranstvu. Jesen i zima 2020. neće biti povoljni za donošenje radikalnih promjena kada je reč o vašem poslovnom segmentu života. Podznak Škorpija. Ova godina bit će izazovna za vas kada je reč o financijama, posebno ukoliko imate sopstveni posao. Ne računajte na laku zaradu, instant uspehe i brz povrat uloženog novca. Treba da budete spremni za donošenje ozbiljnih odluka. Moguća je zarada preko inostranstva ili saradnje sa strancima i stranim korporacijama. Podznak Strelac, krajnje je vreme da počnete tražiti stabilno radno mesto jer od povremenih poslova nećete imati prihode kakve želite. Ništa nemojte forsirati, fokusirajte se na svoje ciljeve i planove. Tokom godine vaše financije postepeno će se uvećavati, ali za to je potrebno da pokažete spremnost na rad i disciplinu, te da ne očekujete da nešto uradite na sreću. Podznak Jarac, za vas će ova 2020. godina biti veoma povoljna kako na ličnom, tako i na finansijskom planu. Planeta sreće Jupiter tokom cele 2020. tranzitirat će kroz vaše prvo polje horoskopa. Poseban uspeh imat će svi oni koji se bave diplomatskim poslovima. Imaćete i veliku šansu za sticanje veće količine novca, a to je ono o čemu maštate. Podznak Vodolija. Finansijska situacija u 2020. godini bit će veoma povoljna. Na proleće ćete imati priliku za poslovno unapređenje i uvećanje prihoda.
Treba da razmišljate trezveno, te da povedete računa o novcu, kako se ne bi desilo da ga trošite na bespotrebne stvari. Podznak Ribe. Novčana situacija tokom 2020. biće stabilna, a već početkom godine možete da očekujete pomoć prijatelja u vezi sa nekim poslom koji vas muči. Nemojte to zaboraviti, pa budite tu za one koji su vam pomagali kada je bilo teško. Uspećete da održite stabilne finansije tokom čitave godine, a imat ćete i profitabilnih poslova koji će vam doneti dobit u ovoj godini. Poštovani slušalci, bio je ovo finansijski horoskop podznaka za 2020. godinu, a ja sam astrolog Velimir Remić i pozivam vas da kliknete like, subscribe, ostavite komentar i podelite ovu astrološku analizu na svoje Facebook profile. Do narednog susreta na ovom astrološkom YouTube kanalu šaljem vam srdačan kosmički pozdrav.